само за тебе дивна. Да, да, права куча от сладоледа. Чоколадне мрвице, сируп от карамеле. Ха? Искра! О, здраво, Бодлю. Знаш ли колико е сати? Зашто не спаваш? Искрено, не знам како ти успеваш да спаваш у ово време. У три ујутро? То е страшно, ужасно, трагично! Али не разумем, шта није у реду? Ово, јел сад видиш шта није у реду? Заборавили смо да прославимо дан Вретена? Не, проблем је што сам управо завршила свој план за овај месец и заборавила да оставим време да смислим план за следећи. У мом распореду нема времена за смишљање новог распореда. Mogla bih da pomerim svoj sastanak sa poneviljskim odborom za seno, ali onda treba da pomerim i ručak sa Rozetom, a znaš kako je ona nezgodna za dogovaranje. Ovo je katastrofa, propašće mi cijela godina. A tako sam uživao dok sam sanjao sladoled. Moj mali poni, moj mali poni, moj mali poni, što znači biti pravi prijatelj. Moj mali poni, to je magija, rekli ste mi. Avanture, zabava, u srcu će tvom da nađu dom. Širi ljubav, to lako je, nek lepe želje svima se ostvare. Moj mali poni, vi ste moji pravi prijatelji. Krajnje vreme. Mislim da sam uspela. Kad bih uspela da pročitam umetnost čini za nestajanje i Kopitićevu kratku istoriju Kantarlota u isto vreme, onda bih imala pola sata za novi raspored. A? Šta se dešava? Treba da me saslušaš. Ko si ti? Mislim, ti si ja, ali ja sam ja. Otkud sad dve mene? To je naučno nemoguće. Ti si naučno nemoguće. Iskra, slušaj. Imam veoma važnu poruku za tebe iz budućnosti. Ti si iz budućnosti? Tako je. A sad me slušaj. Šta ti se dogodilo? Budućnost mora da je grozna. Molim te, nemamo mnogo vremena. Hoće li doći do nekog velikog rata u daljoj budućnosti? Zapravo ja dolazim i sljedećeg utorka ujutro, ali to sad nije bitno. Ne mogu da verujem da je putovanje kroz vreme moguće. Kako ti je? Nije. To pošlo za rukom. Vremenske čini su u Kantarlotskom arhivu. Stvarno? Gde? Nikad ih nisam videla. Nalaze se u krilu zvezdanog vrtloga, a sada zaista moraš da me čuješ. Jel zabavno putovanje kroz vreme? Ili boli? Imam toliko pitanja. Imam nešto strašno važno da ti kažem. A imam samo nekoliko sekundi i moraš da me saslušaš. Šta god radila, nemoj da... Iskra iz budućnosti. O ne, na šta je htjela da me upozori? Na odeću? Moju grivu? Onaj ožiljak? Oh, u kakvom je ona haosu? Mislim, ja sam... Ili ću tek da budem? Sigurno je htjela da sprečim neku užasnu stvar koja će da se desi u budućnosti. Hajde, Tihana! Žurka ne može da počne dok ne unesemo sve to unutra! Drago mi je da pomognem, ali mogu li ja da nosim balone sljedeći put? Slušajte me sad svi! Imam nešto veoma važno da vam kažem. Uopšte nije smešno. Dogodit će nam se nešto strašno. Upravo me je posetila iskra iz budućnosti. O ne, ne šalim se. Pokušala je da me upozori na strašnu katastrofu koja će se dogoditi pre utorka ujutru. Kakva katastrofa? Ne znam. Vratila se u budućnost pre nego što je stigla da mi kaže. Šta treba da radimo, Iskra? Kako da sprečimo katastrofu ako ne znamo šta je? Treba zajedničkim snagama da radimo na tome. Šarenlota, ti i ostali Pegazi se razletite po Ekvestriji i tražite bilo kakav problem koji bi mogao da dovede do katastrofe. Bilo kakav! Dogovoreno! Svi ostali! Hoće li neko još da paniči sa mnom? Ne? Svi ostali, vreme je da sprečimo propast Ekvestrije.
gotovo. Jabuklina, šta je sa zločudnom šumom? Sve je u najboljem redu. Odlično. Hej, Iskra, i moj tim je obišao sve od Ponidelfije do Los Pegasa. Odlično. Uradili smo sve na listi, ali i dalje. Iskra iz budućnosti je izgledala kao da je prošla kroz pravi pakao. Imam neki loš osjećaj da bi trebalo da tražimo nešto zbiljnije od odvrnutih šrafova i napuklih cevi. Kerber, trebalo bi da stoji i čuva kapije Tartara. To znači da sva zla bića koji su tamo zatočena mogu da izađu i unište Ekvestriju. Unište Ekvestriju? Da, zar to nije sjajno? Hej, Kerberu, čini mi se da bi ti dobro došla lekcija iz poslušnosti. Magična lekcija. Koji je slatki mali troglavi pas. Znala sam da si ti dobra sa životinjama, ali ovo je neverovatno. Pa to je samo velika čupava kuca koja je pobegla iz dvorišta. Pa da, jel tako, Kerberu? Koja je dobra kuća? Koja je dobra kuća? Rozeta! Šta, Iskra? Imaš li jednu loptu na zajam? Sakrila sam lopte po cijelom Ponidelu u slučaju nestašice lopti. Hej, Kerberu! Vidiš šta imam! Vraćam se čim ga odvedem do kapije Tartara. Čim se vrati kući, katastrofa će da bude sprečena. Vola bih da Iskra ide češće u ove epske avanture. Nisam se ovako naspavao nedeljama. Hej, Iskra, kako je prošlo s Kerberom? Vratila sam ga pre nego što je jedno zlo biće uspelo da pobegne. O ne! Šta je tako strašno u obaveštenju o izgubljenom psu? Izgleda da princeza nije čula da smo našli Kerbera. Ne to! Ovo! O, grebotina? Ma hajde, Iskra! Treba malo da očvrsneš! Samo je očisti i bit će u redu! O, grebotina je na istom mestu na kom je bila kod Iskre iz budućnosti. Nismo uspeli da je promenimo. Katastrofa ipak dolazi. A ako nije izazvana Kerberovim odlaskom i odbeglim zlim bićima, čime jeste? Ne znam, ali mogla bi da prestaneš tim šetanjem po sobi. Ulovit ćeš pod! Nemam sad vremena za tvoje predavanje, Bodljo. Ovo je ozbiljno. Moja predavanja? Uradila sam sve što sam znala da promenim budućnost, ali nije uspelo. Možda nije to što radim, nego ono što ne radim. Bodljo, ako budem ovde nepomično stajala do sledećeg utorka, neću da uradim ono na što me Iskra upozorila. Stvarno? Dakle, šta god da se desi, ti nećeš ni da se mrdneš. Onda, verovatno, neće da ti smeta ako... Pojedem celu kadicu sladoleda! Kako je dobro! Bodljo, molim te, prestani! Boleće te stomak! Boleće me stomak, ha? To je problem Bodlje iz budućnosti! Hej, Iskra! Još jedan Pegas se vratio sa izveštajem da je sve u redu. I... Šta je ovo? Zar nećeš da ga zaustaviš? Neće, neće! Odlučila je da se ne pomeri do sledećeg utorka. Misli da će tako da spreči katastrofu. Opa, to je tako sjajno! Hej, Iskra! Eno miša iza tebe! Čekaj, čekaj da ja probam. Wow! O ne! Šta se desilo? Izvini, nisam hteo. Bilo je slučajno. Pokaži mi. Mislim da to nije... Pokaži mi. O ne, ovakvu je frizuru imala Iskra iz budućnosti. Znaš,
Ne izgleda tako strašno. Baš me briga kako izgleda. To je samo još jedan znak da se budućnost nije promenila. Nije mi uspelo ni to da ništa ne radim. Volela bih da mogu da saznam šta će da se desi da bih uspela da ga sprečim. Želiš da vidiš budućnost? Znam neko ko bi možda mogao da pomogne. Šta je ovo? Kuća Madam Rosette. Madam Rosette? Dođite! Stupite u odaje Madam Rosette! Za odgovore koje tražiš, upitaćemo mističnu kuglu sudbine budućnosti! Da li ti se sviđa moja mistična kugla sudbine budućnosti? Sjajna je, zar ne? Da, najbolja koju sam videla. Dobro, pogledaj u kristalnu kuglu, jer uskoro će sve da se otkrije! A, da, vidim nešto! Vidim viziju budućnosti! Vidim tebe, Iskra! Dobit ćeš jedan sjajan rođendanski poklon sljedeće godine! Da, i? To je to! Jesi li sigurna? Da, sjajan rođendanski poklon! Treba mi tvoje šesto čulo da mi kažeš na kakvu je to katastrofu Iskra pokušala da me upozori! Ali moje gledanje u budućnost nema nikakve veze sa mojim šestim čulom! Ono se javlja samo za nevažne i skore događaje! Kao to, na primjer! Odakle se samo to stvorilo? Nisam videla Iskru do nezgode sa Saksijom. Nadam se da se nije naljutila. Blago pomeranje od nulte tačke u odnosu na juče. 15. podeljak. Negativni azimut na 14. mesecu. Hej, Rosetta! Iskra je veoma ozbiljna u vezi sa onim rođendanskim poklonom, zar ne? Koga je briga? Sve dok mogu da jedem tone sladoleda, izvini, bolje iz budućnosti. Wow! Jesi li dobro? Oh, Rosetta, drago mi je da si ovde. Možeš li da mi pomogneš da podesim otvor teleskopa na 9¼? Naravno! Nešto sam razmišljala. Pošto mi je pala Saksija na glavu kod Madame Rosette, stavila sam ovaj zavoj kao iz budućnosti. Sjajno! Doživjela sam epifaniju. Nije uspelo da radim nešto, nije uspelo da ne radim ništa, nisam uspela da predvidim budućnost, tako da mi je preostalo samo jedno. Da sve nadgledam. Ima smisla! Tako, šta god da se desi, ja ću da budem spremna. Mislim da sam nešto vidjela u konjskoj maglini, ali pošto sam zurila u nju 3 sata, shvatila sam da sam pogrešila. 3 sata? A kada si spavala? Nisam spavala od kada je došla Iskra. Ostala su samo 3 dana do sljedećeg utorka, posle toga ću da spavam koliko hoću. Suviše dugo si budna, Iskra. Da, utorak nije za 3 dana, nego sutra. Rosetta, jesi li uspela da podesiš teleskop na 9¼? O, pojma nemam. Za oko. Još jedan znak. Skoro svi znaci su se obistinili. Ništa nisam uradila da sprečim katastrofu. Ako je sutra utorak, a katastrofa treba da se desi utorak ujutru, postoji samo jedno rešenje. Moraću da zaustavim vreme. Dobro. Kantarlotska arhiva je tamo. Idemo! Mislim da ne moramo da se šunjamo, Iskra. Nije zabranjeno šetati se po Kantarlotu. Stražan! Uozbiljite se. Za dlaku. Nije mi jasno ni zašto moramo da nosimo ovo. Zar ih ne nosimo jer je zabavno? Ne, nema ovde nikakve zabave. O, jesi li sigurna? Uozbiljite se, molim vas. Jedini način da sprečimo katastrofu je da zaustavimo vreme. Čini za vreme su u krilu zvezdanog vrtloga, najzaštićenijem delu arhiva. Zato se šunjamo. Wow, pa to je stvarno zabavno. Ne, nije zabavno. Mi nije jasno kako će šunjanje po arhivi da joj pomogne da sazna šta će da joj bude rođendanski poklon. Vazduh je čist. A sad me polako podignite do prozora da vidim... Hajde da završimo ovo.
su moji proračuni dobri, krilo zvezdanog vrtloga bi trebalo da je ovde. Iskra? Šta je bilo, Bodljo? Zar nismo ovde ušli? Sjajno! Možemo li opet da ulazimo kroz prozor? To je baš bilo zabavno. Ne razumem. Trebalo bi da bude baš ovde. Kako ćemo da ga nađemo? Možda bi trebalo da pitamo nekog u krilu zvezdanog vrtloga? A? Kako mi je to promaklo? Pogledajte ove magične čini. Nemate pojma koliko mi trebaju. Iskra! Stražar! Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Hej, Iskra! Dugo te nisam video. Dozvoli mi da ti pomognem. Hvala! O ne! Gledajte! Izgledam isto kao Iskra iz budućnosti. Ovo je posljednji predznak. To ne valja, jel da? Hajde! Uskoro je utorak ujutru. Katastrofa može da se desi svakog trena. Ali kako ćemo da nađemo čini za zaustavljanje vremena? Ima ih milion! Ja stvarno ne znam. Dobro jutro, Iskra. Sviđa mi se tvoja frizura. Pa srećan utorak. Zašto nikom nije čudno što se šunjam naokolo? Zar je moguće da katastrofe nije ni bilo? Zar je moguće da sam paničila bez razloga? Ne razumem. Ako ti Iskra iz budućnosti nije upozorila na katastrofu, šta je onda pokušala da ti kaže? Ne znam. Ali jedno znam. Izgledam kao cirkus. Da, upravo si. A tako izgledam jer sam se brinula, a budućnost je rešila sve sama. E pa, toga više nema. Od danas pa nadalje rešavaću probleme kad se dogode i neću da se brinem za svaku sitnicu. To je sjajno! Znači, nećeš više da se šetaš noću po kući? Neću. Da sam ovu lekciju naučila pre nedelju dana, ne bismo prolazili kroz sve ovo. Iskra, Iskra, otkrila sam nešto! Ne zaustavlja vreme, ali možeš da se vratiš u prošlost. Možeš da se vratiš samo jednom i traje nekoliko trenutaka. Jel ti to odgovara? Rozeta, ti si genije! Juhu! Sad mogu da se vratim u prošlost i kažem Iskri da ne mora da brine zbog katastrofe. Iskra, moraš da me saslušaš. Ko si ti? Mislim, ti si ja, ali ja sam ja. Otkud sad dve mene? To je naučno nemoguće. Ti si naučno nemoguće. Iskra, slušaj. Imam veoma važnu poruku za tebe iz budućnosti. Ti si iz budućnosti? Tako je. A sad me slušaj. Šta ti se dogodilo? Budućnost mora da je grozna. Molim te, nemamo mnogo vremena. Hoće li doći do nekog velikog rata u daljoj budućnosti? Zapravo ja dolazim iz sljedećeg utorka ujutro, ali to sad nije bitno. Ne mogu da verujem da je putovanje kroz vreme moguće. Kako ti je? Nije. To pošlo za rukom. Vremenske čini su u Kantarlotskom arhivu. Ali stvarno? Gde? Nikad ih nisam videla. Nalaze se u krilu zvezdanog vrtloga, a sada zaista moraš da me čuješ. Je li zabavno putovanje kroz vreme? Ili boli? Imam toliko pitanja. Imam nešto strašno važno da ti kažem. A imam samo nekoliko sekundi i moraš da me saslušaš. Šta god radila, nemoj da trošiš vreme brinući o... Ne mogu da verujem da sam to uradila. Jesi li joj rekla za rođendanski poklon? Sećaš li se prošle nedelje kad je Iskra došla da me na nešto upozori? To sam ja pokušavala da upozorim samu sebe da ne brinem. A sad ću da provedem celu nedelju u panici zbog katastrofe koja ni neće da se desi. Ne brini više o tome! To je sada briga Iskri iz prošlosti! Upravo si, Rozeta. Moj stomak! Pojao sam sav sladoled! Mislio sam da će ovo da bude problem Bodlja iz budućnosti. Ali sad sam ja Bodlja iz budućnosti. Hajde, Bodljo. Idemo kući.